vremena odnošila. Prvi put koliko? Divna, koliko se jede vremena u komadu? Pola sata. A drugi put mogu da teram, se završi, drugi put mogu da najmanje. I gutlas, i gutlasa, drugi put. I jeste, ti kažeš da ne možeš od hrane da jebeš. Najde se ujutru. Pa te bre, ja mogu da jebem ugru, to moraš shvatiti. Ja mogu da jebem ugru. Pijan, umoran, pospan, nenaspan, ovakav, onakav, uvijek. Uvijek, u bilo koje dana, doba i noći. Ej sad. Ja sam takav, to je to, ja volim to, ja sam čovjek srastven. Volim, meni je to musical, umjetnost. Jebo 10 minuta, ali 2 sata, to je spektakl. Kad ja jebem. Ti nisi normalan. Da, da. Ne možeš kako. To je spektakl. Ne možeš da ga ne voliš, jel? Ne možeš kako da spraviš. Spektakl. To znači i slađa. Čekaj da izađemo. A to pričaš sad. A to zajebala se, Majo, koji ti je kuće. A to pričaš. Pitam te. Nemoj sad praviti halas, molim se. Što pričaš ti to sad za moju drugaricu? Što pričaš? Daj, ajde. Što pričaš? Što pričaš? Što pričaš sad ti to? Što ti mene ponižeš? Mafiju izigravaš. Daj, tebe. A znaš da misli ti si kao ovo ono vamo tamo. Nisi ispravna ni na jednom. Dobro. Vidi, nema tu. Dobro. I onda umjesto da šutiš, da kažeš, znate ovo ono što je. Dobro, šta hoćeš sad ti od mene? Majke mi, ja ove godine... Šta je ovo pola sata? Jel gledam budala, ova se kao ustane, ne možete mi ništa, ja sam boginja. Ova se ustane, ja sam kraljica, ona se lani ustajala. Ja sam brand, imperija, šta je? S kojim sam ja? Šta je to? Kakve su to prikazne kćerke? Kakve su to nakaze životne? Šta je to? Da, da! Ja nisam ozbiljne, ozbiljno dobre ljude i pozitivne i humanitarce i stvarno ljude. Nisam čuo da su rekli, znaš ono, nego ljudi skoro kao... Čuj, ja ne bi za sebe rekao da sam dobar. Mogu reći, eventualno sam bolji od nekih. Ali nakon svojih životnih i reality djela, da kajem da sam dobar čovjek, pa ja sam kurac od čovjeka. Jer si ti rekao meni... Moji izbori govore o meni ko sam. Jer si ti rekao meni prvi, za Maju bar znam kakve ona ustane, kaže tako i tako, i bolji je čovjek od većine ovdje. To su tvoje reči. Tebra, jednom sam to rekao i ti se ulovila toga ko pijam plus. Da. Jednom sam rekao, a 1001 put sam rekao da si ništa čovjek. Nis. Ništa drug, ništa partner, ništa čer, ništa ovo, ni jednom polju. Sad pominješ i porodicu. Ništa. Sad opet pominješ porodicu. Sad a ti si baš inače... Joj, uvau, pomenuo, u kojem kontekstu sam pomenuo? Pomenuo sam tebe, ne tvoju porodicu. Što si ti sad nervozan? I pa juče si mi rekao da me voliš išto... Nisam nervozan, kako neću biti nervozan? Zaspao sam sa maltretom, probudio sam se s maltretom, radio sam, vodio s maltretom, emisiju ovu sam započeo s maltretom, sve. Sve. A ja sam super, kakav bi trebao biti. Lečiš svoje frustracije na meni. Na meni lečiš. Upravo je... ko je rekao da trebam da se ponašam u skladu sa svojim izgledom? Izgledam cura, debil, kao kraljica. Debil, zadnji debil. Zadnji debil. Zadnji debil, cura. Cura debil. No, baš, baš debil. E, bra, fuj. Vidiš ti što ono reći? Fuj ponašanje, fuj, fuj. Tera me cijelu noć i vtraje. Nisam ti rekao jednu uvredu. Ja tebi jutros nisam rekao jednu ružnu riječ. Samo sam te molio normalno da se razumiješ. Da, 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 da. E, bra, nebuloze. Nebulozno mi je, ja njoj slađe objašnjam ovako. Prvo, neprirodno mi nakon svega što se izdešavalo da smo ja i ona zajedno. Pa što si mu to? Drugo, radi moje porodice. Treće, zato što želim slobodu i to. Ali pritom, sad će neko reći, a zašto si to s njom? Ali ja sam njoj sve to rekao. E, Majo, nemoj da bude problem, imat ćemo sad seks, izaš sam iz odnosa. Imat ćemo seks, možemo se zezati za dan, dva, tri. Nemoj da se desi iz toga problem. Nemoj da se dovedemo u problem. Pristeš li na to ili ne? Jedno ti isto pričao non stop. Nema to veze. Ako ti znaš da te neko voli, što iskoristiš tuđe emocije?
Što iz kunda ona? A tebi je samo opravdanje da voliš tako nekoga. Tako je, tako je, tako tebi je samo opravdanje za tvoja sranja. Ne da ti njega voliš, o tome se radi. Ti si pričala ja i bilala da voliš. Imam taj utisak da on ne veruje da ti njega voliš. Mo, on ja ne veruje, on to zna. Ma nebitno, ali ti si pričala svakome da ga voliš. Nebitno, ti znaš da tebe voliš. Ljubav nije opravdanje. Jest. Ja nije, nije, to u tvojem... To... Da ti treba da, da o, to znaš, znači nema dobacivanja njemu, nema to sad sa zvezdom. Ne, zato što Janjuš radi stvari na kvarno. Boli ti kura što radi ona. Stvari na kvarno. Ogorčenje posle rođendana. Ajde, okej, okay, da se ona digla, nego sjedi tu sa mnom, izolujem kao njemu, pa, dobacu njega špila. Pa to ustala sam i iskomentarisala. Ajde, furaj od mene, druže. A to sad... To je ne... još jedna stvar, na, na, ma to je najmanji problem. U moru problema. To je najmanji problem, to je sitnica. To je sitnica. A kad bi se sve ispravilo... Ja znaju ljudi da te ja ne ložim da radiš te bljuvotine. To je sitnica. To je sitnica. Sitnica među velikim stvarima koji su od krucijalne važnosti. Zašto ja ne želim biti pored tebe? I umjesto da napraviš da se sklonimo, 7 dana bili, 7 dana nam odgovaralo i gotovo. Eto, vidiš ti hoćeš 7 dana da ovih sad pokvarimo sa 7 dana pakla da bi se razišli. Razumiješ, ti sad hoćeš 7-8 dana smo bili zajedno i sad 7-8 dana pakla da bi se sklonili jedno drugo. Neću pakao. Onda lijepo posteljina, kuća, druga garnitura, čao, čao, di si, jesi dobro. I rekao sam joj, kad ti god treba ići u prodavnicu ići ti, kad ti god bilo šta treba obrati mi se, kad ti god bilo koji savjet treba dođi, pritom neću s nikim biti. Neću, treba mi sloboda, treba mi mir. Neću biti snikio. Kako ti dobacuješ uči kako ležiš kod ma ja mogu da dobacujem eto, da se zajeba. Vlađu. Pa ti možeš da dobacuješ, ja ne mogu. Jesi ti normalna? Ti sebi daješ za pravo da dobacuješ, a kao meni nešto pričaš. Ne dobacujem, ja pričam sve otvoreno, pred tobom transparentno. Pa ja pred tobom, pa ja se ne skrivam. Ali ja sam ljubomorna. Bole me kurac. Ja pa nisam. Vidiš ti što on priča. Ja nisam, jebe mi se. Jebe mi se. Bože, dragi. Zoviš ti djevojka sebi daje za pravo da se raspravlja sa svima, ej, živima i kao da zamjera nekome. Pritom s kim zato nije u vezi. Zato što me ponižavaš cijel dan i cijel noć. Doj, sklanjaj mi se. Zato što me ponižavaš. Ma sklanjaj mi se, ne ponižavam te, samo mi se sklanjaj. Da, da. Sklanjaj mi se, rekao sam ti prije seksa, šta može, šta ne može. Koliko može, koliko ne može. Do koje granice može, do koje ne može. Meni da se bilo u vezi, ja bi ostao s njom i trpio maltret. Ja tebe ne maltretiram. Tebra, zajebi me. Zajebi me, tebra, hoću biti sam. Zajebi me, jebot. Pa dobacuješ... Pa zajebi me, kome dobacujem, što radi, zajebi me. 8 dana već pričam, jedno te isto rekao sam, imat ćemo seks da se sklonim od nekih stvari i u pičku materinu. Nisam te ništa lago, nisam ti ništa obećao. Da, obećalo. Pa ti mi rekao onda... Ma tebra, da... pusti što sam ti rekao, ponavljam, jedno te isto, sklanjaj se. Ma pusti kurac. Samo ponavljam jedno te isto, sklanjaj ljubomoran se. Ljubomoran sin. Napisat ću na čelo, sklanjaj se. Ljubomoran sin. Sad ne skloniš se pošto emisije, stvarno možemo i na ružno. Mislim da nam nije potrebno, možemo mi. Ja za čas na ružno. Volio bi onda ja da primim stene. Ja za čas na ružno. Boli te što sam skockana ceo dan. Što nisi me bacio u depruštu. Viš ti kako ona jadna bolesna? Naravno. Razumiješ? Razumiješ ti koliko ona bolesna? I ti sad s tom osobom uopće da imaš kontakt. Kao boli te, ali sam skockana. Ja mislim da je to glavni problem. E, budalaštine. Budalaštine. Tebra, ja sam tebi rekao 5 najbitnijih stvari. Prva i najbitnija ajde, stvar. Ajde, pričaj da te drugi čuju. Evo da me svi čuje, tako se me svi tako je, učuju. Zbog porodice i fanova. Prodaješ se za fanove. To je istina. Da. Zamisli ovu spiku. Zato što mene ne zamisli vole. Zamisli neće ovu spiku. Tako je. Zato što... Ja da na fanove mislim ne prvo minut pored nje. Da. Ne možeš to jače od tebe. Nijedne. Zato što me voliš. Tebra. Prvi i najveći problem je naš koji? Nemam emociju. Laže. Mi ću mogu da se jebem s njom, da sčeram, da zajebam, nemam emociju, majke mi moja. Laž. Nemam emociju. Ne može mene ništa, ja idem kroz zid kad imam emociju. Prva stvar, nemam emociju. Druga stvar, porodica. Treća stvar, neprirodno mi nakon...